Mi smo s Škarićem igrali već u kupu, mada smo igrali baš u izmenjenom sastavu, samo igra Milunović i Radine, ja mislim, od ovih standardnih 11 igrača. Šta reći, što se tiče budžeta dva kluba, David protiv Golijata. Ali što se tiče nekih drugih stvari, mislim da, pored toga što je koncentracija kvaliteta u ovoj našoj ligi, možda najveće u Čukaričkom. Što kažem, to je zato što zadnje dve, tri godine, od kako imaju novog finansijera Čukarički, sve što je valjalo i moglo da se dovede, Čukarički uspe da dovede zadnje dva, tri prelazna roka. Znači imaju, a ja odlično poznajem ekipu Čukaričkog iz razloga što sam vodio i Mladost i Napredak, kad smo bili u Mrtvoj trci, recimo, sa Čukaričkim, pa znam i igrače. S druge strane, ima i tri igrača koje sam trenirao tamo, Mirosavljević, Regan i Bojić. Bojić je naš, odavde, znate kaj je. Tako da, nema tu mnogo tajnje. Ni između nas i između njih, oni nas znaju, mi njih znamo. Imaju kvalitet, neosporno, tu baš pominio sam na tri igrača, dodao bi tu Matića, pre svega, koji igra možda kao staro vino, igra u životnoj formi. Pozadi dva iskusa internacionalca, Vukah i Pjasentin, Stojković, mladi reprezentativac, on i Srnić. Također, znači, kad ovako slušate o njima, čovjek prosto razmišlja šta i kako. Mada, s druge strane, mislim da Mladost ima kvalitet i ako budemo odgovorili na agresivnu igru, Čukaričkom agresivno, i ako budemo bili disciplinovani, imamo pravo na nadu. Znači, ja uz ovih koliko danas kola nikad nisam pretio nekom da ćemo pobediti ili daleko od toga, ali zato što u ovom stepenu takmičenja može svako da pobedi. Ali kažem, dva uslova su. Znači, rekao sam na sastavnih igrača, ako budemo agresivni kao Čukarički, mislim na neku fudbalsku agresivnost, ako budemo disciplinovani, radili stvari koje smo vežbali ove nedelje, imamo pravo da se nadamo pozitivnom rezultatu.